leptir vile u jatu poskočiše i vinuše se u nebo, ali ovog puta uznemireno i uplašeno. Mama Anđeline fantastične priče. Zmaj od obsidijana i zemaljska mudrost. Krila premudre sove presecala su vazduh nečujno, ali hitro. Udružena sa zlatnim zmajem, napredovala je neumorno u nadi da neće zakasniti. Njen brat, čarobnjak Lars, večiti avanturista, često nepromišljen, privučen misterijom 10. brda, ostavljen je na milost i nemilost zmaju od obsidijana. Ovaj zmaj, najmoćniji među svima, mogao mu je čitati misli i predvideti svaki potez. Imamo još malo vremena do svitanja. Moramo ga izbaviti pre nego što dnevna svetlost obasja brdo. Zlatni zmaj upozoravao je sovu, podsjećajući je da njegova snaga slabi pri jarkoj svetlosti, a nasuprot njemu obsidijan se tom svetlošću napaja i biva još moćniji. Idealno vreme za okršaj bila je noć. Noć od koje je tako malo ostalo. Okršaj. Ova reč odzvanjala je mislima zlatnog zmaja. Ovo mora biti rešeno bez borbe. Zmaj pravila su jasna. Borba među zmajevima strogo je zabranjena. Lars je ishitren, ali snalažljiv. Nadao se da će njegov prijatelj naći način da se izbavi sam. 10. brdo ocrtavalo se na horizontu i uvećavalo se pred njima. Sela u podnožju bila su mirna, a žitelji ovog brda spavali su mirnim snom, ne sluteći da njihov zmaj od obsidijana, o čijem postojanju nisu nikada pričali, nije jedini od svoje vrste. Naučeni primerom svojih predaka koji su pokušali savladati ovog zmaja ili ga pak ukrotiti, trudili su se da žive usklađeno sa prirodom i da njegovo stanište ostane netaknuto. Uspešno su sprečavali stanovnike ostalih brda da istražuju teritoriju i zadržavali ih u uskom okrugu svojih skromnih sela. Svi koji su ipak odlučili da ne poslušaju savete i upozorenja, nikada se više nisu vratili. Dok su razdragani avanturisti odlazili uveravajući meštane da su baš oni najsposobniji i dovoljno iskusni da se upuste u takvu pustolovinu, žitelji 10. brda tužno su ih posmatrali, znajući da je to njihova poslednja avantura. Uprkos smirujućem plesu leptir vila, obsidijanov sedmodnevni gnev nije bio okončan, a prisustvo ovog nepromišljenog čarobnjaka samo je doprinosilo produžetku tog gneva. U Larsovoj glavi odjekivao je zmajev glas. Obsidijan je plivao kroz njegove misli lagano, kao riba kroz mirno more. Zanimljivo je da razmišljaš baš o tome sada, starče. Da li tvoja gordost seže baš tako daleko? Zar stvarno misliš da si ti prvi koji je otkrio moje skrovište i odlučio da vidi leptir vile izbliza? Lars počeo osjećati nemir. Znao je da se zmaj poigrava njegovim mislima i da ga jedna pogrešna misao može koštati života. Daću ti odgovor kako ne bi morao da zamaraš svoj starački um. Uništio sam ih. Sve do jednog. Svi su došli ovde uvereni da će baš oni razotkriti misteriju 10. brda. Da su baš oni ti koji će se proslaviti kao najuspešniji i najuštrumniji avanturisti. Kako su svi bili zaslepljeni svojim snovima o velikim otkrićima. Znaš, veliko otkriće ne ide uz mali um. Lars pokuša da preusmeri svoje misli na sve korisno što je svojom radoznalom prirodom otkrio. Razumem, reče zmaj. Ti misliš da si drugačiji. Želiš opšte dobro, baš slatko. Ali znaj da si isti kao i svi oni. Tek u ovom trenutku Lars je shvatio da iz skrovišta zmaja od obsidijana niko nije izašao živ. Najednom, leptir vile u jatu poskočiše i vinuše se u nebo, ali ovog puta uznemireno i uplašeno.
Zlatni zmaj širio je svoja veličanstvena krila nadmoćno na obližnjoj steni. Prišao je sa strane gde ga Lars nije mogao videti pre Obsidijana, kako ga svojim mislima ne bi odao. Ovaj trenutak Obsidijanove nepažnje Lars je iskoristio da isproba trik koji je naučio na svom davnom putovanju kroz zemaljski svet. Na obroncima jedne zemaljske planine smrtnik u narandžastoj odori naučio ga je najneobičnijoj veštini, koja je u tom momentu Larsu delovala smešno i beskorisno. Isprazni svoj govorio je dobroćudni čovečuljak. Očisti svaku misao iz svoje glave. Samo tako ćeš se stopiti sa prirodom i postići mir. Lars naravno nije verovao ni u jednu jedinu reč, ali kao neko ko je obožavao trikove, rado je poslušao uputstva i kroz par dana mirnog sedenja na steni uspeo je da ne razmišlja ni o čemu. Naklonom se rastao od ovog zanimljivog zemaljskog stanovnika, ali i dalje se pitao kome je potrebno da prestane da razmišlja. Razmišljanje je najvažnije od svega. Odista su čudni žitelji zemaljskog sveta. Isto kao i tog dana na obronku zemaljske planine, Lars je prekrstio noge i položio šake na svoja kolena. Svaka misao iz njegove glave iščezla je. Zlatni zmaj progovori. Grešiš, Obsidijane, ovaj čarobnjak nije neko koga želiš da uništiš. Grmeo je zlatni zmaj sa stene. Ti se ne mešaj, dobro poznaješ naša pravila, ne izazivaj me, jer nemaš nikakve šanse protiv mene. Zanemarivši prisustvo zlatnog zmaja, Obsidijan usmeri svoje misli ka čarobnjaku. Potpuno zatečen, shvativši da ne može čuti ni jednu jedinu misao, u besu zmaj načini jači napor kako bi čuo čarobnjakov plan, ali na njegovo zaprepašćenje, njegova moć prostrla se do svih leptir vila odjednom. Ove jedinstvene vile bile su male i brze, a takve su bile i njihove misli. Hiljade različitih, nepovezanih i ubrzanih misli preplavilo je mozak veličanstvenog zmaja od Obsidijana. Nemoćan i zbunjen, počeo je nekontrolisano mahati krilima i uvijati rep. Ovaj trenutak premudra sova iskoristi i zgrabi svog brata, noseći ga daleko od domašaja ovog strašnog zmaja. Zlatni zmaj, shvativši šta se desilo, otera leptir vile dalje od crnog zmaja, te se ovaj konačno umiri. Jedini smrtnik kojima je mogao ukrotiti, a to nije učinio. Eto, to je čarobnjak Lars. Takve je uvek pametnije imati za saveznike, a ti si uvek važio za najpametnije. Zlatna krila raširiše se odbljeskujući na jutarnjoj svetlosti. Kako se pojavio, tako je i nestao, a zmaj od Obsidijana ostade da leži u svom skrovištu, potpuno iscrpljen i zbunjen. Lajkujte i subscribeujte Mama Anđeline fantastične priče.